Hoću da ti šapnem dve, tri lepe reči. Jer ne želim niko drugi to da čuje. Tajnovite reči iz dubine duše. Da olakšam sebi boli što me kuše. Ako progovorim, strah me, čuće neko. Od iskrenih reči zlobu će da pravi, zato bih da šapnem. Ljubav koju nosim, da podelim s tobom teret koji boli. Znaj, volim te dugo. Potajno u sebi, rastrzano srce od bola sad cvili. U tišini reči, ljubav bih ti dao. Kad bi samo htela, svojom bih te zvao. A opet, u tami, neko zlo se sprema. Možda ne razumeš sve tamare moje. U tišini reči moja ljubav spava, a šaptanje srca drugi nek ti zbore. Razumećeš možda što te volim tajno, duboko u sebi, da niko ne vidi. Ja te stihom ljubim u svitanja rana, u duši pelim, što ti ne smem reći. Sad primjerak nisam, to što ženi treba, a moja je ljubav satkana od bola. Šapnuću ti samo da te silno želim, da mi prestane ova tuga srca moga. Da nije tebe u ovom dvoličnom svetu strana, prevara i laži, ja bio bih sam i nesrećan. Da nije tebe, moj život ne bi imao smisla. Ne bi bilo radosti, smeha, bio bih izgubljen. Da nije tebe, moji snovi ne bi postali javni. Bili bi prazni kao odbačena boca na smetištu života. Da nije tebe, ne bih spoznao ljubav. Onako kako to ona jeste, ne bih spoznao osjećaj kad čovek iskreno voli ženu. Dok mu ljubav sreću donosi. Da nije tebe, ja ne bih bio živ. Bog pomogao. Dečak u duši je napisao novu knjigu poezije pod naslovom Živiš u meni. Dejan Petrović Kenac nas je sve ovde okupio povodom svoje druge knjige poezije, izdavači, Udruženje poezija Srb i Kulturni centar Kruševac. Ali pre svega, ogroman veliki aplauz za autora. Zaboravio ono što je hteo da kaže, evo, odmah će reći, pa evo, da ga čujemo, a da ne bude ona, ono pravilo autor na kraju, kad se svi umore. Dejane, izvoli. Dobro večer svima. Drago mi je što vas vidim u ovolikom broju i posle one otkazane promocije knjige zakazane za 30. Zakazane 30. Šta ćete, to je život. Jednostavno, desilo se nešto gde je mene moj prijatelj rekao da ga čekam i ja sam hteo da ga čekam. To sam ja. Svoje prijatelje nikad ne izdajem. A vratit ćemo se na nešto novo, na nešto drugo. Dečak u duši je porastao, dečak u duši je sazreo
i dečak u duši je ojačao. Hteo bih pre svega da se zahvalim ljudima koji su pomogli da ova knjiga Živiš u meni ugleda svetlost dana. Prošli put na promociji dečaka sam napravio jedan gest, nisam pomenuo ljude, propust, tako da sad bih želeo da to odradim odmah. Zahvalio bih se kompaniji Brana Komerc, Neši Andrić, hvala Nešo. Zahvalio bih se mojoj, da kažem, drugarici, prijateljici, osobi koja poštuje moj rad, koja izuzetno poštuje moj rad, koja je veliki borac, koja je donirala svoj novac da bi ova knjiga izašla, mojoj drugarici Zorici, koja mi gura da pišem, da budem kreativnije i daje mi svu podršku da uspem na svom putu da budem, ako ne u Srbiji, a onda zapamćim pesnik u ovom gradu, u mom gradu. Hteo bih isto da se zahvalim mom prijatelju koji je trenutno ovde, koji me gleda, koji se smeje, koji je došao na promociju 30. sa svojom suprugom. Neću da pomenem njegovo ime, da ga ne bi drugi stiskali da utraže te donacije i to. Samo ću reći hvala prijatelju. Uvek ćeš biti moj prijatelj. To je za početak. A da, pošto ja izgleda da mene neke Jelene celog života prate i proganjaju u prvoj knjizi i bilo 4. Pa sam onda ja video da pravim problem, pa sam još manjio na 3. I hteo bih prvo da zamolim moju kumu Jelenu da donesi jedan poklon koji ona spremila. U stvari, moja kuma je sponzor u večerašnjoj predstavi. Wow, on je umetnik, radi sa cvećem. Ljudi, ako vam treba cveće, ja obratim se Jeleni. Želeo bih da izađe Jelena Ivanović. Žena! Ona je osmislila celu ovu predstavu koja je večeras pred vama. Osoba koja je kreativna, od koje može da se uči i ja učim. Onda još jednom bih se hteo da se zahvalim Jeleni Protić Petronijević. Moj veliki prijatelj. Čoveku koji je moj mentor. Čoveku koji kaže, ovo ti dobro. Jedan od najboljih pesnika trenutno današnjice Srbije. Boris Sad, Bora Boris. I onda ide još jedna plavuša. Reći ću samo Jelena Veljković. Moj veliki prijatelj. Znamo se dosta dugo. Žena koja je atomski mrav, ja je tako zovem, Jasmina Bulurović. I naravno, Ljubodrag Obradović, predsednik Udruženja Poezija Srbije. Čovek koji uporno traži 1000 dinara za džanarinu, a ja mu ne dam. Ne zato što nemam, nego zato što smatram da on ima koristi što sam ja tamo. Šalim se. Večeras
otac, Milan Milojević, muzičar, ovde desno postavljen od nas, ispunjava muzičke želje Dejana Petrovića Kenca. Da počnemo. Kad gledam tvoje lice, uvijek osjetim to mir, kada se tvoje vjena uvijek dođe mi tvoje ruke, uvijek osjetim to mir, koju mi je dala moja. Kad vas napuste voljena, sve radosti i zladosti, ponekad
osmehom otupiš srce, tvoj ponos baciš pod noge i nikad ne izlaziš iz glave požuda, strasti, fatalna žena. Smeš se osmehom deteta, nevino, nežno te zadrhtio, volim te, a da ti priznati neću, plašim se da možeš otići i nikad te više vidio ne bih. Bora Blagojević, dolazi nam iz Ćuprije, ali je mnogo više od toga. On je nekako povezao i Kruševac i Ćupriju i raširio tu pesničku priču da bude jača od beogradske priče na neki način, samo što to oni još uvek ne znaju, ali saznaće, ali zaista jeste tako jer je Bora nekako radeći uporno, marljivo prateći svoj talenat iznad svega, spojio je i talenat i rad, mada nije po struci to. Znači, nije se književnosti posvetio profesionalno, ali je posvetio život i onda je učio, radio i stigao i do Italije i neko ko nastupa i pobeđuje na festivalima i van naše zemlje, ali vi za njega verovatno ne znate. Zašto je tako? Pa tu je problem. Tu je problem. Zašto ne znamo za njega dovoljno? Zato što je to tako. Valjda će se jednom promeniti pa će takvi ljudi biti negde u prvom planu jer on to zaslužuje i takvi ljudi zaslužuju. Ali evo mi smo tu da skrenemo pažnju, da bacimo pažnju i da bacimo svetlo Kruševačkog pozorišta i na Boru Blagojevića koji je recenzent ove knjige, a on će da nam kaže nešto više o knjizi Dejana Petrovića Kremca. Pre svega, hvala na lepim rečima. Biće jednom jednog dana, možda i pre, saznaće se da i ja napišem koliko pesmu koja vredi. Pa da, dobro. U Italiji, u Nemačkoj, u Americi i tako ne. Ali bi ja nešto drugo. Kasnije ću da kažem kako sam ja upoznao Dejana Petrovića Kremca. Život se čuva ljubavlju. Odlazi sada, ne budi ni setu, nisam ti drug, rođak ni kum. Samo ti kreni ka belom svetu, potraži sreću, ljubav i sreću tamo. Pesma Put u živote. Stiho zbirkom pod naslovom Živiš u meni novo oglašavanje pesnika Dejana Petrovića Kremca, koji se već ranije oglasio zbirkom poezije Dečak u duši na pesničkoj sceni Srbije. Ovom knjigom autor nastavlja samo nit stvaralaštva i jasno pokazuje onu zrelu pesničku crtu koja je u njemu već naznačena ko zna kada, jer reč u pesniku ne ume da miruje, reč je kao voda, lako pronalazi put do uvirišta. Pesnička zbirka podeljena na dva ciklusa Živiš u meni, naslovna pesma koja je pevao ljubavi prema ženi kao večitoj inspiraciji svih pesnika sveta. I drugi ciklus Put u živote je citirani stih pesme koja je dominantna kao osnova same pesničke zbirke u kojoj dominira od svega pomalo rodoljublje, zavičaj, neizbežna i realna stvarnost večite borbe života i smrti. Inspiracija, smislozno reči sažeta u jezgrovitost kao utoči se samog izvorišta, ljubavi i života, nadahnuća i snoviđenja nalaze se u ovoj pesničkoj knjizi. Sve ove napisane pesme su bogatstvo u duši samog autora. U njima leluje i treperi ona topla, iskrena životna crta od romantičarskog odjeka do savremenog poetskog izraza, iskrenog izvornog jezika, nadahnuća i duhovne budnosti i stalna svežina trajanja. I moram da priznam da me je oduševila pesnikova lakoća pisanja koja je okosnica i okvirena celina stvaranja, bez obzira što pojedini stihovi nisu izbrušeni i uobličeni, nedostatak ili neka suvišna reč, oni čini jednu poetsku tvorevinu prepunu emocija, pre svega kad peva o ljubavi. U nekim pesmama osjeća se dah rimarija, autor nagoveštava rimu, ali uglavnom peva slobodnim proznim stihom, spontano, onako kako reči same nastaju, ne mareći ponekad za tog pesme, jer njemu je najvažnije da kaže sve ono što osjeća i da pre svega te emocije pretoči u jasno izrečen stih.
Njegov stih nije hermetički zatvoren, reči imaju slobodu i njegova pesma nalazi onu univerzalnu formulu koja u stvari i prava vrednost poezije ispliće motive ljubavi, nežnih i toplokrvnih osjećanja, strepnji, čekanja i nadanja, u izlive ljudske topline, rodoljublja, zavičajne reke, neizbežne stvarnosti iz prvog i drugog ciklusa, u jedan koji jeste, u stvari, sam život. A život se utkao u dubinske slojeve pesme jezikom pesnika Dejana Petrovića Kenca, koji je pre svega čist, jednostavan, kao i stihovne poruke koje se jasno i prepliću brigom, unutrašnjom teskobom i samom doživljaju okruženja, čulnim damarima koje beleže svaku promenu, svaki treptaj i ta njegova sve prisutnost se jasno iskazuje od prve do poslednje pesme. I tu je dovoljan razlog da ova knjiga ugleda svetlost dana, pa je toplo preporučujem izdavaču uz iskrenu želju da se pesnik Dejan Petrovića Kenca opet oglasi nekom novom pesničkom zbirkom, jer njemu povratka nema. On je zaovek postao zatočenik poezije. U Ćupri 25.10.2016. godine. Ali to nije sve, meni čini zadovoljstvo što sam večeras ovde i što mogu da govorim o stvarnosti Dejana Petrovića Kenca, već formiranog pesnika koji se predstavlja sa ovom novom knjigom. I danas sam čitao njegove pesme i juče, njegove nove stihove, objavljene na društvenim mrežama, na Facebooku. I pored onoga što sam napisao u ovoj knjizi, ja bi još dodao. Sve pesme koje stvara je kao svestran opus poimanja dubljih promišljenja koji je u stvari poetski ogrtač nastao pre svega kao njegov poetski otkucaj koji poznaje i beleži vreme i otkucajem srca, glas i ljubav i život. Pesmom jezika beleži vreme kao hodočasnik, ne zaboravljajući mudrost tišine, jer tu se nalazi onaj pesnički dar koji je neophodan za premošćavanje emocije, pa je njegova pesma uokvirena mudra ljubavna priča, modernog izraza, zrelih pogleda i shvatanja emotivnih naboja. Ovakvim poimanjem reči njegova poezija je svetiljka koja osvetljava zaljubljenu dušu iz polja i iznutra, uvek u traženju istine. A poezija oslobađa od vremena, iluzija, a opet nije sve bistro i jasno, jer ima napisanih reči koje treperenje zvezda pretvaraju u melanholiju nad našim krhkim postojanjem, da žive bez svetla u bezgraničnom kosmosu. U svim ovim pesmama on sakuplja zdrnjevlje poetike i čulnim damarima ljubavi, čuva emocije, pronalazi svet koji je lepši od ovog u kojem živimo. I tamo gde nema ljubavi u ovoj našoj stvarnosti, on je stvara nežnošću u kojoj care sa moći i tišina, ne gradeći branu između sna i jave, već znalaškim biranim rečima spontano uvlači maštu, svetlozdarjem, toplo i nežno, duboko verujući u ljubav same supruge. U ovim pesmama nema složenih konstrukcija, već malo negde rime, pa slobodnim stihom, opušteno i spontano, reči se ispredaju same, iz otisaka koraka, mrvice plača, zagrljaja, laganog milovanja, lupanja u srca, dahu što uznemirava krošnje drveća do kazaljke neumitno idu. Pesnik Dejan Petrović Kenac je pre svega bogat duhom. Njegov jezik je neistrošen, krcat značenjima i smislom. On je sanjar kao i svi pesnici, ponekad neshvaćen, svestan da nema života bez svetlosti i da traži svoje mesto pesmom između neba i zemlje na pesničkoj sceni Srbije. I još da kažem, ovi stihovi prepuni su, a opet su željni ljubavi, jer lepota života je u jednom bistrom i iskrenom pogledu, a to je najvažniji razlog večnog postojanja poezije. Hvala vam. Još mnogo knjiga, još mnogo pesama. Sada čujemo prijateljicu koja ga je prevarila da počne da
i se joj objavljuje, ali u dobrom smislu ja verujem, Jelena Veljković. Pesma po njenom izboru. Dobro večer, ja pre nego što zapravo zajednički uronim ove divne Dejanove stihove, imam prosto potrebu da sa ovom podelim jednu malu emociju, a to je da ja sam zaista večeras osjećala neku vrstu sebi kada sam dolazila večeras. Razlog je zato što nisam stigla profesionalno stanarski da se spremim što se tiče čitanja ovih pesama. Razlog porodičan, dužan. A onda sam shvatila da zapravo meni Dejan ovde pozvao upravo zbog te neke emocije koje mi nas dvoje imamo jedno za drugo. Ja mislim, pesma do prvog trenutka od kad smo se ugledali. Jedno duboko prijateljstvo se rodilo, mi poštujemo naše porodice, moju, ja, njegovu. I da zapravo sve ovde što ja večeras trebam da prikažem večeras vama je zapravo moja emocija prema njemu i njegova emocija u pesmi. Evo ja sam izabrala da pročitam Samotni trenutak. Umiljato zvezde trepere u noći. Ružičasti mesec razdragano igra. Iz vedroga neba kap na lice kanu. Pustila je suzu mala zvezda jedna. Znam, tuga je slama, dok me duša pogleda. Navikla je ona srećno da me vidi, pa je moju tugu uzela na sebe, da povrati ono što mi srećno čini. Sve u zalud beše u toj divnoj noći. I zvezdano nebo i toplina leta. Odavno sam snove svoje izgubio, prestao da tražim ljubav svog života. A srce, ko srce, čekanjem se rada. Pogledom u nebo svoju čežnju krijem, sa suzom u oku, mnoga jutra čekam, bila mi je ona moje najmilije. Zavoliš mene, običnog čoveka što te stalno sanja, pa da onda snažno zagrlim ja tebe i poljubim usne, rumene i medne. O, kako bih volao da te svojom zovem, da damare snažne umirim sa tobom, da me dragim svojim ujutru ga zoveš, poljubcima budiš u svitanje rano. O, kako bih draga volao da vidim svoje tužno lice u očima tvojim, da osmehom svojim razgladiš mi srce, da me tako lepa do smrti ti voliš. Još jedan prijatelj, da kažemo prijateljica, jesmi više, Jasmina Palurović, za koju znamo da je predsjednica Skupštine grada Kruševca, ovog puta ulozi prijatelja, odnosno prijateljice i izbor pesme, ne znam koji, a ona će već da kaže. Hvala Jelena, dobroveče i od mene. Ja sam večeras u ulozi nekog koji je samo prijatelj. Nalazim se među ljudima koji su profesionalni umetnici, pesnici, bave se kulturom na jedan vrlo profesionalan način. Tako da publiku molim da ne uzme za zlo to što se ja bavim nečim drugim, a večeras dajem sebi za pravo da pročitam jednu divnu pesmu našeg pesnika. Sad spokojno spavaj. Sad spavaj, spavaj.
prava i neka slavuji postanu orkestar. Da ima tamo ko da te uspava, mirno mi spavaj. Sada se prepusti snovima bez bola, tamo daleko u drugi svet lepši i u tišini pronađi svoj mir, što više nisi mogao naći. Spokojno spavaj. Sad spavaj spokojno, milo, neću te suzama buditi svojim. Samo sam tužan, pa srećan zbog tebe, jer ti si tamo bez patnje i boli. Ja svoju tugu u sebi nosim. Sada dušo čista, misli me moje ka tebi nose, da li si jutros ostala ista ili te negde anđeli vode? Letiš li sada po nebu plavom, slobodan bez patnje i bola, ili se šetaš rajskim vrtom, onako nasmejan, sav srećan? Znam da si na lepšem mestu, veliki čoveče života moga. Meni sad samo uteha osta, da si tamo bez patnje i bola. I zato spavaj, ponosno mirno, dani su teški, prošli za tebe. Ja samo nalazim način da se još jednom oprostim s tobom, da izbacim tugu što u srcu nosim. Ora je htela jednu pesmu da pročita, koja ima posebno značenje iz ove knjige, jel tako? Ljubo Čimunda. Ljubo Bradović takođe ima svoju reč, ali posle Bore. Prije nego što pročitam pesmu, ja moram da kažem kako sam upoznao Dejana. Pa za to upoznavanje je kriva poezija Srba. Bili Ljubo Bradović. Tako da platim tih hiljadu dinara. Što je gledo? I za sledeći pa. Govorite. Ljubo je sve znači. Znači donator. Dejan Petrović Kenović je dobio i neke značajne nagrade. On to neće da se hvali, ali evo ja ću to da kažem. Tako da... Ali evo pesma. Ja samo tražim taj čarobni osmeh i te krupne oči što u mraku sjaje, pa da hrabro krenem putevima sreće tamo gde nas ljubav vezuje, sad spaja. Možda sam fanatik u misiji svojoj čitavog života, samo ljubav želim, po blatu i trnju tražio je stalo, kočijama zlatnim želim da ne vozim. Ljubav to je čudo koju dušu hrani, zamuti se razum dok srce ti bije, samo pogled jedan ko toj divnoj ženi razbukti u meni sve pobude moje. Tad sam kao vojnik sa srcem na dlanu, spreman da se borim za ljubav te žene, osetim se snažnim dok gledam u mraku te prelepe oči što sijeju za me. Tražeći je tuga, ja sam nju pronašao u zenici svojoj kako ruže bere. Oko nje je čednost raspustila kose pa osmetlo svojim sad veselim mene. Eto ja pronađao sve što meni treba. Jednu divnu ženu sa ogromnim srcem, Damari je moja umilila, sada ispunila snove, sva nadanja moja. Hvala vam. Propustila da kažem da Kulturni centar je organizator ovog okupljanja, a mi smo u gostima u Kruševačkom pozorištu kod naših dragih suseda. A ovde smo zajedno kao i suizdavači sa Udruženjem Poezija Srb, koje je pokrenuo Ljubo Bradović, jedan entuzijasta koji je mnogo šta uradio i koji takođe treba, kome takođe treba da budemo zahvalni, ovaj koji radi jednu važnu stvar za kulturu.
pre svega za tu izdavačku kulturu, za to izdavaštvo koje je u problemu, jer mnogo malo izdavačkih kuća ima u Srbiji i malo gde ljudi imaju da objave knjige, tako da je on taj koji sa svojim udruženjem i mnogo ljudi koji okuplja radi jedan važan posao za kulturu i za mnoge ljude koji pišu. I sad mu dajemo reč da kaže nešto kao izdavač. Poštovani prijatelji poezije. Izvini, Ljubo, samo da znaš, majke i otac su mi ovde, vodim čuo nešto pričaš. Drago mi je da sam u prilici da pozdravim Kenčeve, oca i majku, naravno, sve vas. Posebna mi je čast da u ime Udruženja pesnika Srbije, koje je jedno od retkih udruženja koje u imenu ima prefiks Srbija, a nema sedište u Beogradu, znači da vas u ime tog udruženja pozdravim i da poželim i da ova promocija širi poeziju širom Kruševca, a i Srbije. Naravno, posebno mi je drago da je Dejan Petrović sticajem okolnosti odlučio da našem udruženju pokloni poverenje da bude izdavač njegove druge knjige Živiš u meni. Neću vas zamarati mojim utiscima o Dejanovoj poeziji, o tome je govorio Bora, nadam se da će i Jelena, a naročito celo vreme govori Dejanova poezija. Reći ću vam samo dva detalja vezana za ovu knjigu. Jedan je ko su krivci da knjiga Živiš u meni bude pred vama baš ovakva kakva je i reći ću vam koja se pesma meni posebno dopala u ovoj knjizi. Dakle, glavni krivac je Dejan Petrović Kenac koji je napisao knjigu Živiš u meni. Pomogli su mu izdavači Udruženja pesnika Srbije Poezija Srb i Kulturni centar Kruševac. Naravno, lektor Jelena Protić-Petronijević, recezent Borisa Bora Blagojević, dizajner Korica Jelena Ivanović, tehnička priprema Jovan Dašić i štaparija Sat Cip Vrnjačka Banja. Onoj pravoj pomoći da se knjiga oštampa, Dejan je već govorio, to su njegovi donatori bez kojih bi ovo sve bilo uzaludan trud. A sad nekoliko rečenica o pesmi Nestvarno si lepa, koja se meni posebno dopala, a nimalo ne sumnjam da svaka žena koja je pročita neće podeliti moje mišljenje. Ova pesma je možda pravi ljubavni recept za slamanje ženskog srca i sticanje naklonjenosti ljubljene za taj večni tren kratkog suživota. U ovom životu video lepšu nisam. Kad raspustiš kosu, dok vetar je mrsi, vrisak nade zbori, hej, smiraju dana, da će tvoje srce moje da zavoli. Izgubim se tada u lepoti tvojoj, graciozno telo požudno me mami, tad poželim tebe, sebično za sebe, da sa tobom čekam sve buduće dane. Dejanu želim još mnogo ovakvih pesama i knjiga, jer poezija ulepšava svet, a naročito život autora i njemu dragih ljudi. A za vas, poštovani posetioci, imam dve poruke. Prva je, pažljivo pročitajte ovu knjigu i u njoj uživajte i tako plemenite sebe, jer ovo je poezija sa ljudskim predznakom. I druga, imajte u podsvesti
činjenicu da će uskoro poetske knjige, romane, bestsellere i scenarije za najbolje filmove pisati veštačka inteligencija, dakle, mašine. Živjeli. Ja se stvarno svima izvinjavam što je Ljuba odužio, on voli tako. Inače, on hoće da se ja naljutim na njega pa da me se oterasije. Teško. Teško, znači daću mu i dve, ne, i za sledeću godinu ću platiti čovare. Evo i ja nikako da se naljutim na Dejana Kenca i on nikako da se naljuti na mene, iako je u posveti koju je napisao za novu knjigu rekao dragoj prijateljici koja mi mnogo pomogla, 1, 2, 3, i koja nije imala vremena za moje pesme na kraju, jer je uletao u momentu kada je bio sajam knjiga Rasinskog okruga i kad je najveća gužva, naravno, a i njemu je tada bilo stalo da mu izađe knjiga i zbog toga možda ima po nešto što bih ja ispravila, ali nije ništa strašno, ništa ne menja na ukupnoj vrednosti i moram da kažem da ja jesam lektor do jednog trenutka, a onda u nekom trenutku je on preuzeo i kažem tada kada je teo da požuri i kada je to uradio u sad cip štampari, tako da nemojte da zamerite ni njemu ni meni, ali izvoli. Pošto je Jelena to pomenula, evo sad, Jovane, ja se tebi javno izvinjavam pred svima, sad ću vam kažem izbog čega. Jelena je uradila lekturu, ja sam to ispravio na svom kompjuteru i u svom folderu, ali kako kaže moja ćerka, ti imaš 5 foldera, živiš u meni. I sad odnesem Jovanu knjigu da štampa, uzao sam pogrešan folder, sa ispravljenim pesmama, pa smo onda shvatili da su to 8 duplih pesama na tom folderu, pa ja vam to štampao, pa je rekao, budeš li došao još jednom, nećeš imati knjigu. I naravno, ja sam došao još 5 puta. Da, ali bilo zanimljivo. Da. Šta vas briga? Glavni krivac što knjiga ima te neke greške je Jelena Protić. Petronilić, potpisana kao letka. Ali moga mirne duše i Kenaza se potpiše, a Jovan još uvek ima još pomalo živaca za pisce i za sve nas koji ispravljamo, pa nikad kraja tome. A i treba tako, mora strpljenje i mora mnogo puta da se vraća čovjek na to i eto, tako se desi da opet nešto ostane, ali bar da bude što manje. Ja sam napisala neku reč, nadam se da neću biti dosadna, potrudit ću se da to bude nešto što hoće da vam pomogne u čitanju ove knjige. I naslovila sam Ljubav sve prevazilazi ili Ljubav posle svega. U novoj knjizi poezije Dejana Petrovića Kenca koja nosi naslov Živiš u meni opet je reč o ljubavi. Knjiga je sklopljena iz dva dela. Prvi je pod naslov Živiš u meni, postavljen na početku kao vrata iza kojih su otključene 44 pesme. Drugi pod naslov Putuj života je kao krov, ispod kojeg je Dejan smestio 34 pesme koje su raznolike po temama, ali su jedinstvene i prepoznatljive po autoru. Zapravo po stilu, atmosferi i posebnoj toplini kojima odiše sve što napiše i objavi dečak u duši Dejan Petrović Kenac. Zajednički imenitelj u svim pesmama ove knjige jeste emocija, tačnije rečeno, ljubav. Primetit ćemo da ta ljubav od inicijalne zaljubljenosti, opčinjenosti lepotom žene, osvajanje i borbe do strasti i predanosti voljenoj osobi, zapravo u ovoj knjizi uzrasta do neke obuhvatnije porodične ljubavi koju će primetiti i čitaoci koji ne poznaju život, to jest biografiju autora. Neke pesme su posebno upečatljive jer na jednostavan, direktan način ulaze u teme koje su bliske mnogima. To važi za pesmu Balkanac, koja se završava stihovima Ja sam bre Srbin koji iskreno voli. Autor prihvata breme koje nosi reč Balkanac sa simbolikom i negativnim obeležima, a u ovoj pesmi je to zapravo dobar, iskren i čestit čovek, uprkos i tome što ponekad možda miriše na džibro od šljiva i na beli luk. Još neke pesme pod krovom ili naslovom Putuj živote svedoče o iskustvu koje autor deli sa mnogim ljudima, na primjer Ne kuni me majko, koja će nas odmah podsjetiti na poznatu Luisovu pesmu, ali i zapravo jeste verzija istog problema. Ne kuni me majko,
poželi nam sreću. Njena ljubav sada mene će da čuva. I još kaže, zato što je volim, nemoj da je kriviš. Majčinska ljubav ume da preplavi sve druge, moćna je i velika, ali život mora da se odvija i posle detinjstva. Dečak mora da odraste i ova pesma moli i opominje, poručuje da postoji mnogo ljubavi u našim srcima, a ljubav prema majci se nikada ne narušava. Depresivna pesma takođe govori o svima, makar to bila i zajednička psihijatrijska dijagnoza. Pesma govori o tome koliko smo ponekad sumorni i pod uticajem sveopšteg sivila, da bi sinula na kraju poruka kao lek. Budi se iz tog ludila svog, ne pati. Gubitnici žale svoje živote, pokreni se. Ti nisi taj koji se predaje, ustani i bori se. Pomenut ćemo još jednu pesmu koja spada u prvi ljubavni krug, a naslov je Ja sam. Ja sam zaljubljenik, raskalašni čovek, emocija pun, rasipnik sreće. Ovde se definišu i sažimaju, sublimiraju sva osjećanja koja se kovitlaju u stihovima u različitim pesmama ove knjige. Taj običan smrtnik, snežanin mrgut, kopljanik, vitez, ulični ratnik, nije odoleo izazovu pisanja. I napredovao je i pronašao svoju kuću na tom putu o kojem verovatno nekada nije ni sanjao. Okupio je i sve nas oko te svoje kuće, oko još jedne knjige za koju je trebalo i hrabrosti, smelosti, vremena, učenja, strpljenja, ali on je imao razlog, motiv, izazov, a to je ljubav. Ovu pesmu koju ću sada da pročitam je posvećena moje najveće ljubavi. To je Anđela. Raspleti kose. Raspleti kosu, neka se na vetru njiše, neka poleti zanosno u nebeske visine. Volim kad si slobodna, kad dišeš, i neka se okreću svi, neka pogledi prate taj prelepi hod koji se njiše. Raspleti kosu, neka ti dušmani zavide, neka je vetar miluje u hodu, zaseni sve delegatske dame, neka vide seosku lepotu sa bagremovim cvetom u kosi. Korača je ponosno, ja se sa tobom ponosim. Vreme je za muzičku tačku, još jednu. Ja bih samo da se izvinim pre ove druge numere, da vas prvo pozdravim u ime moje malenkosti, da se Dekiju zahvalim za poziv. Ne, to ćeš ti da sada kažeš lepo, ispričaš. Ja samo bih želeo da se zahvalim što sam deo oko lepe jedne priče večeras. Igrom slučaja, posle 20 i nešto godina bavljenja muzikom na drugi način, sada sam u nekoj drugoj priči, zahvaljujući Dekiju, pa ja to još jednom hvala i hvala vam na ovakvu posjeti. Mnogi moji prijatelji ovde sećaju se ovog lika. To je Milan Milojević, plavi, a koji je ovdje čovjek koji je svirao moju svadbu. Zato vam večeras ovdje. Hvala vam. Čak i Faki bio na stolu, da znaš. Ovo je posebna pesma za jednu ženu koja je trenutno u prvom redu. Da se žive ovdje isto, sprema i na sreću, ali i na tugu. Ne bih promenio ništa, jer ti ne bih bila ista, da ja neću. Neću prema glavu, da se pokakreli unapred mi znalo, s kim se druži, koga svojoj kući voli. Ne bih promenio ništa, jer ti ne bi bila ista, jer je tako.
hoću da se rodim, prvi korak svoj poklonio bi tebi. Da te nema sveta ugledao me, prve reči, prve pesme, ja bih tebi otpevao. Danas je sve belo i bledo oko mene.
samo mi još greje žudnja za šarenim bojama, toplinom koja se nalazi u njima. Ma sve je to džaba. Prazna bjelina vlada u nama. Hvala puno. I ovo još uvek kraj, jesmo blizu, blizu kraja ove večeri, ovog susreta, ali čućemo opet one mlade ljude s kojima smo i započeli, a to su Anđela Petrović i Nikola Stojanović, Anđela kći ovde prisutnog Dejana i majke Snežane, i da je čujemo, i da čujemo Nikolu za sam kraj, i to bi bilo, a onda će i Dejan da se oprosti od vas, jer ima nešto da vam kažu. Kada me ne bude bilo. Kada me ne bude bilo, potražim me u sećanju. Na nekom proplanku gde vetrovi miluju travu. Nežno tlanovima sreće pomazi moje lice, dodirni moje telo. U snovima, u mislima, bit ću za tebe živ. Kada me stvarno ne bude bilo, kada se od mene oproste svi, bit ću za tebe tu. U vetru, u cvetu, izvorskoj reci, pesmi slavuje što ljubav traži. Biću tvoj dah, osmeh i uzdah, tvoje sunčano jutro, zvezda na nebo, tvoja snaga. Kada me ne bude bilo, ja biću ti u drugom obliku. Trasut na nevidljive komade, za tebe biću živ, samo za tebe. Stojanović, pesnika, mnogo često i recitator koji nam pomaže na ovim večerima. Dejane, pošto je Ljuba pročitao moju pesmu, ja sam odabrao jednu drugu. Samo odužanje među vremena. Ja sam mislio da se nisi ti našao pesmu. Ja sam samo izvode. Možeš ome. Vodi na čuvno. CZ, 9. Pesma se zove Tu iza ćoška. Sad nas tu iza ćoška. To ti je iz prve knjige. Tu, tu iza ćoška moja ljubav stanuje. Na uglu kraj male kuće, gde najlepša zora sviće. Tu iza ćoška čekam te danima. Tražim te u svojim snovima, željam tvoga osmeha. Tu, iza ćoška, moji se snovi ruše i sve je bezlično, prazno. Osuđenik sam svoje ljubavi, osuđenik sam svoje strasti, osuđenik da volim tebe koja ne voli mene. Tu, iza ćoška, dani mi prolaze i moja ljubav je prosta, snažna. Tu, iza ćoška, čekam da zora svane, da grane sunce, polete golubovi. Tu, iza ćoška, moj život stanuje, a ja nisam deo toga. Tu, iza ćoška, moji se snovi ruše. Večeras sam odrastao. Prestajem da čekam nekog ko doći neće. Moj život postaje prazan i ja sam sam. Nema me. Samo su želje ostale puste, zakopane u dubini duše jednog deteta. Moji će snovi proći tu odmah, na uglu, kraj njene kuće. I nikad je više tražiti neću. Samoća je bolja od ljubavi njene. Noćas postajem čovek zreo. I nema ljubavi, nema praštanja. Samo ćeš biti polovan deo moga života, moga odrastanja. Kažemo da posle ove večeri, naravno u holu nas čeka drugi deo, a o tome će Dejan nešto više. Da kažemo da nas tamo čeka i knjiga po ceni od 300 dinara, pa pošto
kupujemo časopise, kupujemo svašta, da ne kažem cigarete i tako dalje, kako ko, zašto ne bismo jednu knjigu poezije koja nam ostaje, i to čak i ukoričena, i koja je veoma lep, estetski urađen predmet, zašto se potrudili koleginica Jelena Ivanović. Tako da, evo, od mene toliko, a sada će Kenaz da vam kaže doviđenje ili laku noć. Doviđenje, laku noć. Ja volim da pričam. Rekli smo 50 minuta, ali ja uvek ću da dobijem još malo. Dečak u duši je moja najveća ljubav što se tiče poezije, uvek će biti moja najbolja knjiga, mada su sve buduće, bit će bolje i bolje. Dečak u duši je ispunio svoju misiju tako što je sve knjige koje smo prodali otišle su humanitarne svrhe. Dečak u duši je pomogao ljudima, kao što su ljudi pomogli dečaku u duši da poraste, kao sada, ovog puta, sa ovom knjigom Živiš u mene. Nadam se da vas nismo mnogo davili, nadam se da smo emocije pustili u eter, nadam se da ćete svi vi, kad izađete iz ove sale, zamisliti se u sebi i reći šta ja više tražim od života osim onog što imam trenutno. Verujte, svaki dan je dragocen. Svaki sekunda provedena s voljenim ljudima i s voljenim bićima je dar od Boga. Novac dođe i prođe, auto slupaš, nema ga. Ostaje ti porodica, moj četverac koji ja imam. Hvala ti, Snežana, na tome. Reću vam, ja sam rekao i moje prijateljice Zorici, koju izuzetno cenim, poštujem, mogu da kažem i volim, da je moja porodica moj četverac, moj brod koji plovi nekim burama, nekim morem koje je uzburkano, nesigurno, idemo metar po metar, čvor po čvor, ali smo srećni kad smo zajedno, mnogo se volimo i poštujemo, zato i vama želim da obratite pažnju na svoje porodice, pogotovo na svoju decu. Mislim da u ovim zlim vremenima smo zaboravili našu decu, jureći za novce. Onog trenutka kad shvatite da ste zbog novca izgubili decu, pa onda novcem želite da vratite decu na pravi put, shvatite koliko ste siromašni. Drago mi što ste bili. Nadam se da će ovo večer da vam ostane duboko urezano sećenju. Meni je veoma drago što ste svi došli i puno mi je srce što mislio sam da će biti više ljude, ali iz opravdanih razloga. I hvala ti. Ja mislim da je večeras i sa nama bio Dragan Nestorović. Nije ti mi prigoda si, čekao sam ti ispunio obećanje i ako te zelim. Kad vas molim, prošla su krizna vremena, Vučić i Zvuko, sve izvolite, poslužite se, imamo koktel, poslužite se, kad vas molim.